Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video ili ti prvi video posle mnogo vremena. Ko se sjeća, nekad davno snimao sam farming, ali ostavimo tu priču šta, kako za neki drugi video. U ovom videu želim da vam kažem da počinjemo Farming 22 serijal i Farming 25 serijal. Ovo je Farming 22 pošto ga nisam snimao uopšte, pa želim da odiramo malo i njega. Ovo će biti serijal na ovoj modovanoj mapi. Ime mape, evo pišem ovdje. Kako se čita nemam pojma, evo ovdje piše. Mapa je sa malim njivama i bit će sa malim mašinama. Uglavnom će to biti modovi IMT-a i tako to. Evo vam pokažem ovako malo čisto mapu. Ima lepu teksturu mapa, mogu reći. Jako je lepo. Što kažemo, urađena. Baš mi se sviđa, zato sam izabrao nju. Imate na mod hubu da je skinete. Sad mi malo čitao pa malo baguje, ali šta sam uradio? Početni novac sa kojim počinjete na mapi je 100.000 eura. S tim što sam ja prodao bukvalno sve što dobijamo na početku igre da bi započeo ono što ja želim. Ovo je naša farma, ovo je naša kuća. I u ovoj prvoj epizodi hoću malo da pričam sa vama i da vas uvedem u to šta ćemo i kako ćemo raditi i naravno da nabavljamo mašine. Da vidimo šta je prvo moje, šta su moje njive. Koje su moje njive? 31, 15 i 30. Aha, to je od mojih njiva. Vidite koliko njiva imamo da pokupujemo, jebote. Ova ovdje košta 38.000, ova ovdje 7, vidiš, male su cene, okej. Kupit ćemo sve što budemo mogli. Odnosno ovo je 16, ovo da nebitno, ok. Da li imamo još negdje nešto naše? Nemamo. Ja se nadam da će... Ovdje je valjda šuma. Ok. Ovo da je šuma. Ok. Ajde vidimo ovako da prođemo kroz podešavanja. To je uvijek jako bitno. Kada počinjete da kažem da igrate na duže vreme neki game. Biće ovo, da kažemo, JT male mašine. Male mašine. Na svaki 5 minuta da se sačuva može, time scale može 5 puta, ajde. Nek bude easy, pošto nismo odavno, automobili nam ne trebaju. Jedan dan po mjesec, znači jedan dan da označava jedan mjesec. Pa ajde da počnemo tako pa ćemo vidjeti šta ćemo. Snijeg da bude upaljen naravno. Periodic ploving, no, Firestone, ne mogu kupiti kamenje, znači, dobro, dirt, normal je ovo. Ako nešto imate da mi preporučite i da mi kažete možda nešto što sam ja preskočio, nisam vidio ili jednostavno nisam znao, pošto baš dugo nisam igrao ni ovo, recite mi šta, kako da podesim, da uradim i šta da, uopšte šta želite da gledate da radimo, da snimamo. To mi pišite u komentarima. Da vidimo šta imamo prvo od, šta ćemo da, izabrat ćemo ovako, šta je ovo, agrosrbija, ok. Znači, imat ću dva traktora za početak, manji i veći. Sad, ja bih vas pitao šta bi to bilo da smo na live-u, ali pošto nismo, ja moram sada da izaberem. A od modovanih traktora trenutno šta imam, to je IMT, ovaj 5000 serija, 100, 106, 136 možda se konfiguriše. Imam novi model 577, imam 539, univerzala i rakovicu. Možda ne bi bilo loše da počnemo sa 539 i sa rakovicom, iz jednog prostog razloga što za početak nije loše to dvoje. Vidimo što imamo ovdje, 39 koji imamo sa ovim izgledom. Izgled broj 1 sa ovim blatobranima koji ima boja odvaja od traktora, tako da to ćemo preskočiti. Izgled 2 sa ovom lepom fabričkom kabinom. Ova je baš se uklapa uz ovaj traktor i ova mi se ne sviđa, ovo je novija neka kabina. Sa kederima i to. Sad ima i ovo sa polu kabinom kao ovaj, kako se to kaže, nebitno. To nećemo. Idemo, ovo mi se najviše sviđa. Ovako ćemo kupiti. Ovo plaćamo 9.050 eura. Da li je mnogo? Pa, da možda ne, vidjet ćemo. Kupit ćemo ga svakako.
I taj neki malo veći traktor, da li će to biti Rakovica 65 ili 76, ne znam. Evo 65 jako lepo izgleda. S44, sad se ja ovo ne razumem. S44, 65, S44, 65. A šta je razlika? Mogu li ja da provalim? 1, 2, 4 cilindra imaju oba dva. Potpuno se razlikuju. Što mi je ovo poznato, je 44, ne znam. Ovo je 65. Pa ne bude ovo šta? Pa nije ovo možda, samo sekund, S44 je od Rakovića 76. Ovo je Rakovića 76 u stvari. Da, evo ovdje piše 78 konja. Nek bude jači motor, šta? Latobrani kabina. Ova kabina. I još što ružna, ova jebem ti život. Bolje bez kabine, latobrani. Gume. Radial, Trajal. Radial, Continental. Kultur, Trajal. Kultur, Continental. Ovo mi se sviđa. Dupla vuča. Dupla vuča, može. Jedan će nam biti duplak. Nalepnice stare, nove. Jel ovo 76-ica? Jeste, može. Volan, ajmo ovaj volan da menjamo. Jako lepo volan, ovaj. Boga mi ima dosta. Pa ja ću ovaj zamijen drugi. Žmigavci. Pa meni se realno ne sviđa ni jedan, nek bude ovaj. Trokut, ne tablica. Moment da vidimo tablica. Paraći. Evo ovako, ajde. Može ovako. Tegovi. Može 200 kg tegovi i Rakovica je u fullu i košta 10.500. Odnos cijene ovo 539 Rakovice, pa za samo koliko 1000 eura dobijamo duplaka sa mnogo konja koji možda nam uradi dosta posla, koji jako lepo izgleda. Može, kupujemo Rakovicu. Šta sam ubacio od modova tačno? Trenutno ne znam, ajde da provjerimo. Mislim da sam ubacio neke plugove. Čekaj da vidimo. Plugovi. Da, ja sam ih ubacio, ali ih nema. To ćemo ubaciti naknadno. Ima šta imam još? Moram da imam ovdje kultivators. Ovo se to spremač. Imam i MT-ove. Sad ovdje kaže, ok, možda vuče o Rakovica lagano. Koliko metara je ovo? 2,2 metra. Ok. Jako lepo urađen mod, također kupit ćemo i to. 2500 eura. Ok. Sad imam, ubacio sam ovdje prikolicu, čini mi se, ali na posebnoj kategoriji, samo sekund, to mi je ovdje Agro Srbija. Vidite, kupio sam ovu, ali ovo ne može da vuče. Teško da vuče, to tek 5100, pa na više će moći da vuče. Ali dobro. Neka ovako, vidjet ćemo. Ubacit ćemo naknadno još modova. Ubacit ću kombajn Zmaj i tako još neke stvari. Vi mi preporučujte modove posle ovog videa, ako bude gledao video, šta da ubacim. Balirka. Imamo ovu balirku, 5000 eura, New Holland. Ok. Ovo je lepa balirka. Imamo... Šta je ovo? Pa ja opet će ne razdjeli, bude u standard, ajde. Design old, bude kao nova ili stara. New ili old. To nije loše, ni jedno ni drugo. Ajde imamo što imamo ovdje. Drop to hair. Drop to ground. Šta je ovo? Idemo da bude ovo standardno. Da bacam ne znam na toucher. A možda vučem prikolici, pa možda nije loše, ali automatski nećemo sad. Nek bude i nova, neka bude ovako. Ovako ćemo, ovo ćemo. Ako mi se sviđa i ovo košta koliko?
Base price option. What the fuck? Ja gledam, dobro da se nisam izjebo, gledajte ovo. Dizajn, ovaj košta 39.000, ovo je na vlakuša. Ovaj košta 9.000. Nećemo ni jedan, boga mi. Cijena je 5.000 ovako. Ovako ćemo kupiti. Ovo je neko namjernu modu napravio da bi skinuli pare onome ko ne gleda. Zamislite, platite ovo 40.000 eura, bože sačuvaj. Šta je ovo jebote? Pola stvari ne znam šta je. Dobro, imam, čini mi se, i ovdje u modovima prikolicu za drva, tako je, i čekrk. Ili ti vitlo, kako to već zove rekao. Evo, prikolica je, možda bude zbagovana. Ovo je konvertovano iz ko zna kog farminga. Ajde uzet ću pa ćemo vidjeti, ako radi, ako ne radi, ako dropa, obrisat ćemo. 1000 eura, ok, nije mnogo. Da vidimo. Ok, stavit ću ja da ja palim. Moment, to sam zaboravio. Engine start. Automatic engine start. To ću ja da palim. Dobro. 39 ka kući, možda potreba prikolica, na primjer. Ok, to jeste. Prikolica je ok, trebalo bi da lepo radi. Odlično. Odlično, ovo sam ja to lepo i rikao, zbog mi. Evo gdje se nalazimo mi, a gdje nam je farma. A ima da se ide, boga mi, dosta. Što mi se ne sviđa baš da je tako daleko shop. Čekaj. Ajmo kući, da vidimo kuda ćemo. Evo, napokon našao sam put do kuće, nije bilo baš toliko ni lako. Makadanskim putom, ok. Sviđaju mi se njive, što nisu mnogo velike, uske, a dugačke. To mi se sviđa. To je ok. Moja farma je trebala da je to ovo ovdje, tako. Trebalo bi da, to je to. I gdje ćemo da stavimo ovu prikolicu da je parkiramo? Ovo je prikolica za drva, što kažu, neka je ovdje pored, neće propadne. Neka je tu, čekaj da samo polako vratimo. Odlično. Njoj će mjesto biti ovdje. Neka tu. A 539, pa njega, boga mi, ne možemo baš bilo gdje da ostavimo. Imamo ovdje veliku, pa lepu halu. Ok, ovdje imamo silose, šta je ovdje? Natklik, ovdje ćemo kombajn držati. Ovdje si mi, čekaj da ja nisam... pa čekajte, nije ovdje moja farma. Ali zapravo ovdje jeste druga farma. I druga kuća. Ja imam 2 kuće i 2 farme, ovo je veća farma. Vidite, ovdje nisam vidio na mapi, ovo je ovdje mala kuća. Gdje sam je zapravo njiva, ali nema veze, smjestit ćemo tamo 39 koji je ovo, ovdje ćemo doterati Rakovci, nije problem. Šta ćeš ti u mom dvorištu? Ovo moje dvorište uopšte. Šala baguje kod ovih stvari, malo ima više baga. Ne, opa, ovo moje. Kupus, ne ovo kupus, neki kupus, nešto jabuke. Šta je ovo, čoveče? Med, aha. I ovo ovdje med. Šta će ovo kod mene ovdje? Ko je to tu stavio? Pa još treba da se naviknem šta je ovo. Šta ima, možda se ovo otvori. Ovo ne, ovo je samo imitacija, vrata, okej. Neću ne doterati ovdje ništa, ne sviđa mi se ovo je baš, kao da nije ni moje, čovječe. Vidjet ćemo šta je ovo, okej. Ajmo da vidimo 39 da spakujemo ovdje, na primjer. Neka je tu ovako šta, ovako ću. Ima dovoljno mjesta. Idemo po Rakovicu, evo je Rakovica, da vidimo Rakovica, izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se boja. Nije ona drečava, nego, mislim, ovo nije fabrička, mislim, u stvari lupit ću ja. Možda je za me novije jeste. Da čujem kako radi. I jedva upali, čovječe. Okej, ima animacija, vidite ovdje.
Animacija gasa, kočnica, kvačila, menjača, odlično. Čak i ovog ručnog gasa, odlično. Mod je u fullu, bukvalno. Pa i potjerat ćemo prvo balirku. Balirku ćemo potjeramo. Mnogo je moćna, mnogo. Opa, nešta čovjek. Raković je baš moćni, sviđa mi se, bože sačuvaj. Top izgleda. Alo, zahtjeva da ja šaltam jebate. Ne može da šalta, a nema već, šaltat ćemo mi. Beži bre. 3 brzine, okej. Vidite kuda idemo, znači kad idemo sa šopa odmah levo. Vidite imamo ovdje, što lepa šumica jebate, to ćemo da sečemo. To ćemo da seckamo polako, da vučemo drva, da prodajemo. Ima lepih drva ovdje, baš odlično. Opa, nešto mi malo, mapa je u beta verziji, zato nešto mi malo ima nekih bugova mapa, da li do mape ili do moda, nemam pojma. To nekako mogu da provjerim, vi mi javnite, da znam da provjerim. Šta je? Ima nešto kao da se pritisnem da vidimo šta je, koji je mod izbacio error. Ali ja sam to zaboravio, ne pitam. Balirku ćemo također uterati ovdje. I možemo čak i nju da uparkiramo unutra. Zašto da ne? Sad ćemo da vidimo. Ako bude ovo što sam ja zamislio uspješno, ovako ćemo. Odlično. Može, idete kako može. Čekaj, imamo koliko možemo da priđemo. Može još to. Ajmo još. Ovako. To, da upravimo malo. Još malo. To je to. Još malo, dobro. To je to. Sad Rakovicu ćemo da iskoristimo da odemo tamo u shop za onaj, sad to spremaš da preteramo njega. I onda u sljedećoj epizodi ću ja da pripremim, odnosno da kupim i doteram i ubacim mod od kombajna. Pa ubacit ću Zmaj, pošto njega znam da ovuda najviše ima. Što kažu u našim krajima, što kažemo, to je naša mašina, poznata mašina. Doterat ćemo Zmaja i onda ćemo da idemo u prvu žetvu. Ali okej, čekaj, imamo žetva, samo sekund, koje je doba trenutno? Kako to beše gledam, aha, evo ga ovdje. Aha. Imamo još vrlo malo vremena da radimo žetvu pšenice, da radimo žetvu, čega još? Šta beše ova tječa, nije tako nešto, to sam zaboravio. Vidjet ćemo, uglavnom šta budemo mogli, to ćemo i raditi. Mislim, ovako je realno igrati, ali ja bih volio da ugasimo, da možemo bilo kada mi ovo da radimo. Zato što je mnogo lakše u igrici, u real time, u realnom vremenu je to okej, ali ovako u igrici malo ne možemo mi toliko da igramo da baš tako, razumete. Neko ko igra onako svaki dan sam za sebe, on to može, ali mi ovako u snimanju teško da ćemo moći to da radimo. Tako da vidjet ćemo šta ćemo, ali probat ćemo nešto da smislimo. Farmingu 25 je još napredniji ovo, baš sam gledao neke stvari, ima mnogo dobrih stvari. Iskreno, napredak u grafici to nije toliko baš napredovao, ali dobro. Nije da nije, lepo je. Sad ćemo prikačemo ovo, okej. To je za Rakovića ništa, ovo će da vuče kao šale. Plugove treba neke da ubacim. Rakovića vuče 2, brat, da li može 3? Ne znam, pišite mi u komentarima. Ja bi mislim, on će u igrići da vuče 4, ali ajde, imamo neke realnosti malo. Što kažu, ne kažem baš nešto ultra veliko. Ali vidjet ćemo.
Ove svjetlospremače ćemo također da stavimo pod neku šupu, da ne bi kisli. I to će biti odlično. Opa. Ove šume mi se sviđaju. Možemo da ih izvlačimo ovdje na put pa da kratimo drva i da tovarimo. Možemo da prodajemo, možemo da ih meljemo, radimo šta god hoćemo. To će biti dobro. Ok. Gdje ćemo ovo, gdje ćemo ovo? Ajmo ovo tamo, ma može ovo stvari unutra. Dok ima mjesta može. Kad ne bude bilo pravit ćemo još neku šupu ili ćemo da... Ono... Bravo za mene. Rakovic ima dobar zvuk, baš je dobar mod. Nisam se pokazao što sam ga kupio. Odlično. Koliko može još malo? Odlično. Evo, Rakovica, odlično. Neka je ovdje ovako, ugasit ćemo je. I da kažemo da je ovo bio neki uvodni klip gdje sam nešto malo stvari docirao kući i sa ovim stvarima ćemo i raditi. Radit ćemo s ovim stvarima, pa vi, ako vam se sviđa ovaj video, ovaj serijal, ovaj novi početak, ostavite neki like, prijavite se na kanal i ubrzo se vidimo u novoj epizodi Farminga 22 i naravno Farminga 25. Farming 25 u početku neće biti modovan, bit će onako klasično, pa ćemo kasnije vidjeti šta ćemo i kako ćemo. Do sljedećeg viđenja.